svi znaju za Pejču lovca, ovo je jedna kratka retrospektiva svih dešavanja vezanih za ovog jako popularnog našeg prijatelja. Prvu pažnju javnosti Pejča lovac skrenuo je kada se našao oči u oči sa lisicom koja je harala u njegovom dvorištu. Njegova reakcija bila je onako burna, strastvena i to on se jako dopalo. I digo se rano, digo se oko pola sedam, te vidim da će na uđu, da li šta je, pošto sam u WC. I čujem kokoške, kokodaka, kokodaka, vratim se od WC, zabendim WC i uvatim pušku na bim metkovi i pravo goje. I kokoške su uznemirile u pola brega. Kad sam ja prišao na Jurigin, nedavno preko, zadao sam bio u plot, stao sam, maskirao sam se i čekao jedno 4 do 5 minute kad je, vidim nešto ide kroz travu. Postavljala, samo sam uši video i nešto ide, a šta je nisam znao i počeo sam da je vozim puškom. Da. I kad si izbrabarila u pravac u mene, ona skoka, ko kažu da je lisica lukava, baš je lukava, jel te tog tak i njih ima da je čudo. Da pobedim ja kako sam vozio u tom pravcu ispred nju, opalio jedan metak, drugi, dinge, drugi, dinge! I pao je posle za onu helu i sali, dođite bro vamo da vam nešto ubi kako je ono. Dođem do žice, vidimo na truta, nema preko žbunje da je da riba. I s noge bije, bije, drugo meso. Ovo je trofej koji se ne zaboravlja. Ja sam bio 5-6 puta u planinarski dom, išlo se do kućicu, išlo se do ono što, ma nema jednu sojku da gađaš, ono, stanemo tamo, jedemo, najedemo se, pojedemo, ono što, gađamo flaše, bao, to su, jedan poneo pištolj koji ima dozvolu pištolj, gađamo, ispucamo, skinemo, ubije se i deti, noge, tenu, nema ništa, nema. A ovo je šansa koju ne smeš propustiti. Došao na prag da davi kokoške, ali zagorčale su mu kokoške. 24-5 komada je izbrisao. I sreće što ste sada došli, i milo mi je što ste došli, beše turnir. I tu je dan posopojski zet, onoj srete me. Abre, Pejčo, pa kakvo abre kad uvedeš tamo ovoj bruji selo, televizija te snimila. Utepao si lisicu, kakvo be ti si pavkino kuću utepao, ono, mrž be majmune, jedan be, utepao sam kuće, rekao, pa lisica, volka mu se proštenje, onaj, napela se, ja ću mu, utepao sam kuće. Ali evo ga dokaz, viže, evo ga bre, pa to je, radi onoga da pokažem, da vidi da li je to pavkino kuće, ona njoništu gi potruli, što milice dolazi lenik i dolaze kopali gi pored monjivu, a ovo je dokaz tega. Onaj dan presa ga da dođete, možda bi se još nešto pofalio, rekao, ima kobac ovo, ono. I tu digo 2-3 goluba, 4, i čeka i kobac, najde i tu svrake počeše da vikaju, pobegoše li tamo. Bež. I on se pojavi, ali nisam ga vidio do ratu, on i ode za grad. Ma nije malo 5 minuta, on ponovo nad mene tu, prođe nad kuću ovako to. Ali uneo sam pušku, da sam gubio, a teo sam da vam pripremim neko iznenađenje, baš da onda kaže, evo ga bandit, evo ga bre, odnese Boga golubi, nema njega, spasa nema be. To je zlotvor. Bandit, to je zlotvor. Bandit. Jel imamo ovi kućići su toliko zajebani da je šude. Jedno sam ubio da davim i golubi. Golubi mi je davilo. Tu 4-5 puta žena ga oplakala kad sam utepao. A ovo, mislim, ove gugute u vis laju. Kako? U vazduh laju kad gugute letune, to ne daju da sletu dole, to je beži. Sve je kustravio. Mene, ja nemam problem ovdje sa slasice, sa spacovi, sa stija, sa stvorovi tu. Nema tvor, tog odmah cepao. Jer oni su, pogotovo ovaj muškarac tu i prvi što legao.
On je toliko šeljav, on ima jednu tetku kuće, to što sam utepao, tetka mu se pada. On, to ujutru, ovoliko ga pacova, rep, ko prst debel, tu, on me tu šeka. Ima pacova, ima, dakle, od đubre dolazi, ovo kako je đubre gore naseljeno. Pacova, ima 2 kila pacove, šta ti? Žimiti, to su nenormalni pacovi, kao najveći prst debel. Ono, i oni tamo, oni za, a izađu u đubre, tamo jede kukuruz i sigurno tu vodu da pije tamo, da je od pišaću, ono, i vodu, no. I on sigurno izađe, oni samo tamo tike pricivkaju ono i udavu ga. I ujutru dena samo me čeka kad ću izađem gori svetlarnik i samo me u mene gleda ono i pokazuje samo što ne kaže, vega, evo ga bandit, gotovo i uništenje. Miši za izvoz imamo, ne. Toliko ih imamo? To, mnogo ima miši, mnogo, mnogo. Da ti sada, na primjer, sada seljake, beo mater, vezao si, šuške tamo i seko si sagove šuške ovo ono, zadržiš li u njivu više, on ide po ovo, ide, pravi gnezda, vrce, sve pregrize, sve što si vezao šuške u snopovi, on pregrize, one vrce, majke mu ga pravi tamo gnezda. Možda ne tovari šuške ovo. Po detelene su sve izmušljene. Ima seljaci mnogo sade bostan u baštu, jedan da je papriko ono. Pa ne možeš da otkineš ti, dinče pogotovo, lubenče pa otkine, sigurno ono mazno pa mu klizi, ne možeš, šlajfuje, ali njega prošljove, sigurno mu šlajfu u noge malo, te i zubi te ne možeš da prošljove, ovaj. A dinče, nema šanse dinče da otkineš, da ispucalo ko pre, dinče da pukne pa da ti onaj miris da ti privukuje, to nema više. Peć je bio jako srećan čovjek dok se aktivno bavio lovom. Sticajem okolnosti, oduzeta mu je puška i jedan od posljednjih snimaka sa puškom napravili smo upravo ovde na bubnju. Kada nema društvo, Pejča ide sam u lov. Šunja se osmatra, traži lisicu, zeca, šakala, vuka. Nešto je video. Traga za zverkom koja je pre 3 dana u njegovom komšiluku ubila 11 kokica. Pa došlo iz, odakle sam ubio gori iz brega. Došlo je isto ovaj i podavio. Jel' isto mladunci one lije koji ste vi odstrenili? Oće da je, oće da je. Njena deca? Oće da je njeni potomci. Njeni potomci, oće da je. Šta se digne tući po neprijatelju? Možda me neki mrze, možda ima mnogo dušmana, ima, ali ja sam sebe smatram šampionom. I mislim da sam šampion svih vremena. Jeste verovali da ćete da doživite takvu slavu na internetu? Nisam, Žile, zahvaljujući tebi svaka čast. Slavan! Svaka čast, slavan sam i do Bora i do Bosne, zovu me tuda prijatelji i da sam slavan, Pejčo. Idem, ne ostupam ni milimetar. Zdravlje vas, dobro doži. Hvala Bogu. Kako? To svako neka s golu ruku, evo, nema ni. Golu ruku neko. Za zdravlje. Na minus 18 je vega. To je Peki, šampion svih vremena. Posebno je bio zanimljiv njegov monolog o ženama. Dođi si, rođendan svaki dan, sve viki napravili tamo, sve dugo. Šta radu, čudo. Sjećam se iz Retonsku da sam radeo na Trgijana, ono se ljubu, pre nas ideš iz drugo, ono se ljubu, puca, mua. Pa si sam vikam se s kolegom, jebamo nanče u dupe bre, pa kakvo je ovo, voli rabotu u krevet kad uvoje ovoliko den na trafiku, pa s nogu mrda diza nogu, od radosa ono, jebame kakvo je u krevet. Došla jedna devojka, tad je bila osena posedak. A posedak devojka dođe iz neko selo, razumeš, i posedi 2-3 dana, 4-5, pa dođe subota, nedelja, to je korzo, to je šetanje, upoznavanje.
I beše zbarim ja jednu dole tamo ko škole i uz banderu malo naš. Šta? Na šta je momoško, pa malo za sušešovo. A moja majka bila vodila unuku tamo da se ostavi kod majka i djetka i ja. A bre, deo naj moj robijaši, vikaše majka me tako zvala. I deo ovaj moj robijaši drugari pitao nije, enega, verke enega tamo tamo, uvek sam bio šalžija. Ja, i ona, enega tamo će ga viš veru uz banderovo, ono, ona me vide do djevo, ono, ono, tu je mala sjedica, ona. Golo dupa na oči, pum, zapljava me. Jede me, ugrožava me što sam neženjen. 2-3 godine kako mi žena umrela, sam sam. I ubila me tuga, malo ono, ovo je za mene prava razonoda. A ove žene? Ove žene, ne znam, neće, brate, svaka. Ovo ono, ja znam šta me sledi. Sada, kude me neki majmuni tu, ono, ima neke prilike. Mnogo me kuda, kom sam to naškodio. Pa, te nisam dobar, te noževi pod jastuti turam, te šta tu sve ima, šta sve tu, koje neistine, koje ono, ja mislim da sam dobar čovjek i mislim da bi neka gospodja proživela da me dobro. Onda se Pejči, ljubavna sreća, osmehnula i jedna zorica je ušla u njegov dom. To je ono, prava ljubav, definitivno traje već jednu deceniju, a sve ono što krasi jednu ljubav na neki način ovekovečili su u spotu Stereo Banane Melem, pa je tako Pejča postao sveopšte na Balkanu popularan lik. Danas je Pejčina ulica asfaltirana i tu nema nikakvih problema. Međutim, borba je bila neprestana. Kako je izgledao susret sa novinarima? Jednom prilikom, kada se upravo raspravljalo o toj ulici. Pogledaj kako idemo sa Šižmanom. Pa zar ja ne volim da idem u klompe kao ovi ja što idu, kao ovi ja što idu po trafike, pa ide sa klompe, pa ono. Pa zar smo mi žitelji? Moj otac je otišao sa spopke, je stekao penziju sa spopke da umre. Znači ja treba da sledim oca. 40 godine moj otac radeo. Ovde sam bio, radeo sam ovu crkvu, sam izradeo, tu sam bio glavni oko te crkve, ja sam je podigo i taj mita. Radeli smo ovde, održavao sam skladanče koje sam reklamirao preko televizije. Lekovita voda. Sad je to sve zarojilo ovo što smo gore udarali ove barikade i zbog toga smo ovde na dežurali zbog toje ulice. I sama ulica ova Pasipoljana, to je Pasipoljana, a ne ono tamo, ova je ulica Spiridona. Ja ne znam gde je živeo taj Spiridon i u kojoj ulicu živeo ako neki prosvjetni radnik učitelj. I zbog njom smo gore dežurali, ona kako je kanalizacija uvedena još gore. Pa molim vas, pogledajte, snimete malo na gore ovu česmu, cev se ne vidi na česmu, kladanče koje smo reklamirali, lekovita voda, kog bole oši, neka slobodno dođe, neka proveri, evo ja ću u apsu da idem, ako se ne umije i sutra mu ne bude bolje na oši, to je lekovita voda. Sve je to otišlo u propast. Sve, pogledaj kako idemo, to je sramota, naši deca ovdje, ono, sad imamo tu u ovu ulicu, imamo jedno peše žene šlogirane, jedan infarkt, drugi infarkt, ono. Kako doći ovdje, a traže nam zemljarinu, poljašinu, džubrarinu, ono, ajde neka dođe specijalka, ajde naručite vi, dođite neka dođe medijana specijalka ovdje, neki stera džubra, ako istera nekala. Ili vi, ajdete vi sa škola, pođite na dole pa pogledajte, da li možda iskočite iz ovu ulicu na dole? Ne možemo. Pa ne može. Ne može. Ovo će na dole, će da vidite šta je dole, šta je džubre, šta je zaraz, ko da dočeka leto. Slobodan Ivanović. I to je ono, u najkraćim crtama ovom sjajnom čoveku. Nove avanture tek slede.